Ćao svima, hvala vam što ste upali video snimak u kome ćete gledati vašu dragu visoku devojku koja priča na srpskom jeziku. Da, to ste tražili, to ćete gledati. Naravno, ne samo zato što ste vi tražili, već zato što u meni postoje dosta osobi koja, razumeš, ne zna koja će kada da izađe i koja, kako želi da se izrazi. I dobila sam blagoslov od svog dragog da mogu da pričam na našem jeziku, jer on će gledati ako ja napišem dole subtitle, tako da i meni to jako znači, tako da vidjet ćemo da li će dobiti subtitle, jer imam pristup njegovom YouTube kanalu, to jest njegovom YouTube nalogu samom, i on ne snima video snimke, i onda ja mogu da vidim istoriju šta on gleda, šta ne gleda, gleda redovno, ali je rekao da ako se ljudi bune i vi me unfollowujete, to jest više me ne subscribeujete, ne pratite, kako ja volim da pakujem jedno značenje sa tri različite reči, to jest jedan meaning sa tri različite reči. I definitivno sam dobila blagoslov i to je nešto što mi znači i mogu da nastavim da pričam na srpskom, ali postoji mali drugi problem. To je nešto što mene, ja volim da bude sve spontano i na srpskom nisam toliko spontana, na engleskom nisam takođe spontana, na nemačkom ni toliko. Na nemački mi je nekako poslovan i mogu konkretno da kažem šta želim i ljudi me razumeju. Engleski već mogu da se šalim, mogu i na nemačkom da se šalim, ali to će biti baš onako tipična nemačka šala, kao ha ha šta je ovdje smešno, onako, pa rekla sam šalu. Ali na engleskom je nešto što sam mjeseci konstantno pričala, verovali ili ne, ja prevodim u svojoj glavi dok sada pričam na engleskom. I tu stanem i tu zabagujem kada trebam nešto da kažem. Oh, da li bi to moglo sada prevedem na engleskom? Jako, jako konfuzija u mojoj glavi, zbog toga sam htjela da pričam i na engleskom. No, nekoliko vas je reklo zašto snimaš na engleskom i verujte, kada živite u jednoj stranoj zemlji, a ne pričate taj jezik u kojoj zemlji živite, njihov maternji jezik, već koristite jedan engleski i onda učite jednostavno od raznih ljudi čiji maternji nije engleski. To je nešto što je jako pogrešno. Ali, ja želim da u ovom video snimku da pričam o jednoj temi. Ja kao i svaki video snimak, ja se ne spremam i meni je to, ne znam, ali meni je to jednostavno komplikovano, ja želim da spontano pričam. Ono što želim reći je da sam zahvalna svima koji me prate, također zahvalna sam unapred onim ljudima koji će me zapratiti i pomoći se da ovaj kanal zaživi i da spremam dosta kontenta, želim svaki korak u svom životu da snimam i to je nešto što ćete vi propratiti. To je nešto što želim od mog hobija da postane moj biznis, pomozite mi da započnem moj biznis, da shvatim ovo još ozbiljnije i dobit ćete još kvalitete kontenta, jer samim tim što ćete me motivisati i bit će mnogo vas koji će tražiti mnogo što da snimam i neću se femkati da bilo što podelim sa vama. Također planiram, neću vam reći. Uglavnom, želim da u ovom video snimku kažem nešto jako važno. Prsten još nije na ruci, ali šalim se. Moram da beležim jedan decenijski događaj u mom životu. Nešto što je pre tačno 10 godina, tačno, tačno, na današnji dan, pre 10 godina sam ja... Ostanete do kraja i saznate šta je bilo pre 10 godina. I iz te priče ću preći u jednu malu temu koju će mojim dragim mlađoj populaciji, a naravno i starijima, jer ja se smatram starijom osobom i ovo što sam ja započela u svom životu, tranzicija u mojim godinama je lakša slash teža, zavisi kako gledate, ali preći ću na jednu temu i jednostavno hrabriti vas kako krenuti na takav korak. Možete primijeniti ovo što ću ja pričati zapravo i u vaš
vaš životni problem, prebaciti to da li ste transrodna osoba ili bilo kakvog drugih osjećaja koje gajite u sebi, nebitno je, prebacite na svoj problem i ovu priču. S ovom pričom ćete biti inspirisani jednostavno hrabri da uradite nešto u svom životu po pitanju da se javno deklarišete. Ako ništa drugo kod svojih roditelja, jednostavno skupite hrabrosti i da vam ublažim cijelu tu bol koja... Anyway, da krenem. Pre 10 godina, ja sam... Samo malo. Pre 10 godina sam tačno došla u Nemačku. 10 godina mog postojanja u ovoj evropskoj zemlji. Neću ići u detalje kako sam, šta sam. Jednostavno želim samo da kažem da ne, nije 2011. Januar 2011. U oči sretan Božić svima koji ga slave, pravoslavni, naravno da ga slavite. Želim vam mir u kući i da proslavite sa vašim bližnjima i želim puno lepe energije, atmosfere i da pamtite ovaj Božić kao nešto jako lepo, zato što to zaslužujemo. Ja, zdačno na Božić, pravoslavni, došla u Nemačku. To je bilo za moju mamu jedan tužan događaj jer sam na Božić otišla, ali ja sam došla zapravo u Nemačku ne 2011. januar, već leto 2010. da proverim da li je Nemačka za mene. I tad sam shvatila da je Nemačka je za mene, iako je konstantno 7, 8, 9, 10 dana za redom padla kiša. I ja sam trotzdem došla odlučila da dođem u januaru 2011. u Nemačku i ja sam došla ovde i tako je počelo sve da se menja, da oslobođam svoju pravu prirodu. E sada, naravno da je meni bilo ovde mnogo lakše da živim ono ko sam i šta sam, ali za sve vas koji možda nemate tu priliku da odete iz vaše zemlje i mislite da vas koči, da izrazite vašu pravu prirodu, vašu jednostavno prirodu koja je drugačija od majority, od same cijele Srbije, od viška ljudi. Tu nastaje problem kad ne znam se izrazim. Većina ljudi u Srbiji i mislim da je to nešto prelepo ako ste drugačiji, ali u nekim sredinama to je jednostavno i nije neka prednost i nastaje do samih smetnji i u samom razvoju i to ulazi u sve zapravo sfere vaša života i može da nastanu vama veliki problemi. Onda dođete u neku, odselite se, dođete u neki veći grad ili neku evropsku zemlju ili prekookeanski odete i shvatite da i dalje imate iste probleme jer gde god odete nosit ćete sebe. Laž je to da su neki uslovi u životu i vanjske sredine dosta pomažu, naravno, ali one vaše najdublje rane i nešto što trebate sami da rešite, da se iscelite, apsolutno vam neće rešiti nikakav odlazak u neku drugu zemlju. Čak nikakav partner, nikakav, jednostavno, ništa vanjski vam neće to uraditi, već to je proces koji morate sami rešiti. I postepeno. Zamislite koliko ste puta sebe poništavali, koliko ste puta živjeli u strahu, koliko ste puta nešto potiskivali i jednostavno sramili se sebe i išli protiv sebe. Toliko dugo možda treba da radite, da se oslobodite svega toga i na kraju možda će i dalje uvek ostati neki tračak tog nekog tužnog života i kad ste živeli jednostavno ono što želim da kažem je da... Stavit ću malu pauzu.
Ono što želim da kažem je u ovom snimku da želim da vam kažem da je u redu da se plašite. Želim da kažem da svi ti ljudi koji su vam uzor, koje gledate, to je sve ukratko ispričano kao što ću ja sada ukratko ispričati, ali pokušati isto da vam približim priču da je detalji moje tranzicije i moje zapravo same tranzicije i period prije tranzicije kada vi zapravo imate promenu, isto se naziva tranzicija, ali možda niste oficijalno krenuli sa samim hormonima i možda to ne gledate kao hej, ja sam u tranziciji, menjam svoj pol. Ali to je u mom slučaju bilo jako, jako off and on, sa prekidima i nastavcima i apsolutno sam mogu sada iz ovog ugla kažem da sam večito sebe menjala u smeru da budem ženstvenija i u nekim trenucima to nije išlo punom parom. Nekada kad sam bila okružena možda nekim dragim ljudima koji su me voljeli ko sam i šta sam, jednostavno oni su, tad sam spontano možda menjala sebe, ali to je uvijek bio život gdje ću se ponašati onako kako mi sredina diktira. I to je odlika nekih ljudi koji su, da mi je češalj, Bože. To je odluka ljudi koji nisu hrabri i ok, ne biti hrabar, ali verujte, godine čine čuda. Nekada shvatite da je vaš život samo vaš život, da život prolazi i da moramo, moramo se usredsrediti samo na nas, kako se osjećamo. I to je nešto što treba da vam bude reper, to je nešto što morate da pratite. I to se stiče zapravo iskustvom. I verujte, godine nemaju veze ništa koliko volite sebe. Možete imati i 60 i 70 godina i dalje niste naučili kako sebe poštovati i živjeti punim plućima. I nije svakom u životu možda ni cilj da zavoli sebe. Neko je nekim drugim stvarima preokupiran i misli da je to život, ali sve je to individualno. Ja samo želim da vas podržim i da kažem bolje ići slow motion nego no motion. To je nešto što sam ja naučila u pretekloj, prošloj godini, 2020. gdje sam ja jednostavno imala taj moment u sebi i rekla sam hej, ovo je moj život i ja ne mogu da se poredim sa drugim ljudima. Možda neko u nekoj sferi u životu napreduje mnogo. Možda neko iz drugog ugla gleda na moj život i menio bi to, to i to. Ali ja radim najbolje što mogu. I morate sebi dati tu nagradu da ako svakog dana radite mikron u pracu menjanja sebe, je velika stvar, jer nećete uvijek biti motivisani da radite svakodnevno i možda nije period nekada da menjate sebe drastično, možda nemate uslova u tom trenutku, ali verujte, svaka ta kockica, svaka ta cigla u izgradnji te sigurne kuće i tog nekog vašeg sveta i ono ko ćete vi postati, morate prvo to jednostavno morate to jednostavno živjeti, skupiti hrabrosti da živite takav jednostavno život, da se tako predstavljate, da povremeno dragim ljudima jednostavno opipate teren da li možete da budete ono što jeste i ljudi će vas vremenom prihvatiti. Verujte, bilo je trenutaka gdje sam mi rekla wow, mnogo mlađi ljudi su hrabriji nego ja, i nisam do te 31. godine započela svoju tranziciju.
Bilo je pokušaj u prošlosti, ali nisam započela zvanično. I zašto? Mogla sam mnogo ranije, dok sam bila mnogo mlađa, dok je tijelo drugačije izgledalo. Jednostavno, bilo je tih trenutaka, ali ovo je moje vreme i ovo je samo moja priča i ovo je nešto što je... Svi smo drugačiji i ne trebamo se porediti, već sami sa sobom se zapravo takmičiti i ne ni takmičiti, već postaviti sebi u glavi kao da je to nešto, jedan proces koji zapravo možda će trajati celog života. Mi smo prekritični prema sebi i dajemo sebi jednostavno možda prevelike ciljeve ili neke... Ali pogledajte sebe gdje ste bili pre godinu dana, sa vašim načinom razmišljanja, vašim izgledom, što god da je to u životu da želite da menjate. Ja sam mnogo, mnogo progresa uradila i zbog toga želim moje iskustvo da podelim i nadam se da možete osjetiti tu iskrenost i zapravo shvatiti i ovo vam zapravo može uliti nadu da je sve moguće. A verujte, nisam bila toliko optimistična nekada. I ja sam imala, da se vratim na ono da sam presekla sebe, mnogo mlađe ljude sam vidjela koji su mnogo hrabriji i koji su jednostavno menjali sebe što se tiče transrodnosti, i to je nešto što je mene jelo izunutra. Opet, još jedan primjer, ne trebate se porediti, ali ako imate neki kontent ispred sebe i gledate to konstantno, jednostavno, konkretno govorimo o YouTube-u i o stranim YouTubera, to je izvor koji sam ja mogla da gledam i da se uporedim sa nekim i da nešto od toga naučim i jednostavno da skupim muda da menjam sebe. Jer isto tako nam se reći ovaj video snimci moji, nekoga tako probuditi i jednostavno na putu ka ljubavi prema sebi. Ali godine ništa nemaju veze sa hrabrošću, naprotiv. Ja mislim da su godine, što pre nešto uradite, pre će to, na primjer, roditi plodom, jer sve što ste stariji, imate neke sumnje, puni ste nekih iskustava, loših, dobrih, i to je nešto što u nekim slučajevima ne pomaže. Logika za neke stvari ne pomaže. Jednostavno, to su neki unutarnji osjećaji koji zapravo su mi odavno govorili da želim ovim putem idem, da znam ko sam i šta sam, ali tu se um umeša i jednostavno dođu neke misli koje su nepotrebne, i da ne kažem, svaka sljedeća godina će vam biti možda još teža, jer odugovlačite to nešto i sve što se stariji mislite da će biti bolje, da će jednostavno moći da prihvatite sebe, ko ste i šta ste. Govorim za transrodnost, u mom slučaju nije bilo da prihvatim sebe, ko sam i šta sam. To je neka fraza, u nekim drugim sferama u životu može da se primeni, kod transrodnih osoba ne može da se primeni. Jednostavno, ne vidite nikakav izlaz, već da menjate sebe u pravcu onog pola koji vi osjećate da jeste. Tako da, eto, nadam se, želim da budu kratki videosnimci, ja ne mogu da vjerujem da 20 minuta pričam na našem lepom srpskom jeziku, bez prestanka, bez mucanja i bez zamutkivanja i prevelikih, nisam puno odlutala, ali, eto, nadam se da imate priliku da rastete, da imate priliku, uslove u vašem okruženju da budete ono ko ste i što ste. Ako to nemate, opet kažem, radite na sebi svakodnevno, mikron po mikron, da vi steknete samopouzdanje, ono što ste. Jer ako vi zračite ljubavlju prema sebi i prihvatate jednostavno ono što vi jeste,
Koliko god ste vi različiti u vašoj sredini i mislite da ćete biti omalovažavani jer ste feminin, a na primjer i dalje ste jedan dečak koji samo izgleda ženstveno. Ja sam imala te faze, to je nešto što meni, mislila sam da ceo svet gleda u mene, mislila sam da ću svaki put imati neprilike, ali verujte, imala sam neprilike jer u tim trenucima nisam, menjala sam sebe i bio mi je fokus jednostavno bila sam previše fokusirana na spoljašnjost, a ne ono osjećaj iznutra. I onda je došla jedna faza gde sam ja bila i dalje očigledno. Ljudi nisu mogli da skontaju da li ovaj dečak pokušao da izgleda kao žensko ili je žensko koji ima jednostavno muški izgled. E, to je faza gde sam ja pustila svoju pravu prirodu, ali pogledavši sada, to je zaista bilo sa pola gasa. To je bilo nešto, ali to je moje. I ja vam želim, ako započnete tranziciju, ako imate strahove, da jednostavno budete to što jeste i u svakom tom stanju, u svakoj dobi, u svakom koraku u vašoj tranziciji, nebitno da li ste krenuli hormonalni ili ne, da budete jednostavno stabilni, da zavolite sebe u tom trenutku, da zračite da ste to vi, da ne manjkate samopouzdanja i te životne energije, jednostavno ljudi će vas prihvatiti. I vi ćete imati lepa iskustva, imat ćete okej događaj oko vas i to vas neće demotivisati da se menjate još više i još više. Ako zračite ne samopouzdanjem, jednostavno ti ljudi koji su slabi, ne vi, već ljudi u okolini koji su slabi, tražit će žrtvu za ismejavanje, tražit će žrtvu bilo kakve vrste, da jednostavno bit ćete magnet za jednostavno neprilike ako ste jednostavno nesamopouzdani. I to je nešto što menjajući sebi i ako budete jača osoba u svakom tom trenutku, jednostavno kupit ćete dobra iskustva i samim tim to će vas gurati dalje. Imala sam mnogo loših iskustava u prošlosti, sada imam nula negativnih iskustava. Možda u nekim trenucima bude nekom malo neki negativan osjećaj, ali to je samo moment da kažem wow, toliko radim na sebi, ova osoba zaista, ono, baš je loš dan i ima neke strašne probleme kad je morala meni da se obrati i meni da, ono, zamrači par trenutaka nekim ružnim gestom ili ne znam sa konkretno ništa, ne mogu setiti nikakve ružne situacije, ali verujte da ste samo malo možda izašli iz tog vašeg prelepog puta i zapravo dobili jednu malu situaciju, jedan mali kontrast, jednu situaciju gde ste samo svedočili jednostavno nekom ružnom događaju, ali to je samo još jedan znak da nemate tame, mi ne bi gurali ka tom svetlu, tako da to je samo nek vam bude jedan mali kamičak na putu da se podsjetite da trebate i dalje da dišete duboko i da se uspravite i da živite vaš život. Ali sam se israla. Savršen je video. To je taj video kada pričam na našem jeziku. Jako mi je drago da sam jako lijepo pričala na našem jeziku. Plus, drago mi je što sam zaista imala temu, a samo sam htjela da pričam o strahovima u tranziciji i da spomenem da je ovo moja 10. godina u Nemačkoj. Ljubim vas, volim vas, subscribeujte moj kanal, mnogo mi znači i kao što volim da kažem, ostanite mi pozitivni, ostanite mi prelepi, radite na sebi i gledajte moje stare video snimke dok budete čekali neki novi. Volim vas.